Na prvu tako skaču. Ne zanimaš me. Pa onda nemoj pričat sa mnom nikako. Okej. Okay. Možemo da ostanemo drugari, ja te ne možemo ostati kao drugari, zato što se prevarant jedan. Ja prevarant. Da, stvarno. A možete objasnit zašto i fino popričat, ako hoćeš. Ne. Nemoj, onda nećemo ništa. Možemo da ostanemo drugari, ja nemam ništa protiv tebe. Ne možemo ništa ostati. Što si povrijeđen? Nisam povrijeđen. Nemam potrebe. Ne možeš sa mnom da si igraš. Mogu samo ja. A ti se sa mnom igraš. Kako se ti igrala? Šta si to ti meni uradila da ja tebi nisam? Isto si rekla što sam ja rekao. Ne. Samo se ja nisam primio ni na kakve riječi ti jesi. I to je to. Okej, važi. Ti meni ništa nisi uradila. I ne možeš mi ništa uradila. Ni ne želim. A vidim kako ne želiš. Ni ne želim. Pokušala si to i tekako dobro. Ne. Pokušala ne, si. Ne. A može samo pokušati. Ti mi radiš iza leđa. Može samo pokušati. Znači, ali to je laž. To je laž. Što se nadjačavaš sa mnom? Zato što se cura tamo smije. Zašto se nadjačavaš sa mnom? Ali smije se tamo tebi. Meni ko pokuša da radi iza leđa, tebi se smije, ne provede se dobro. Najveća jer ja ljudima iza leđa nikad ne radim. Već a šta sam radio iza leđa? Ajde rec. Ne zanimaš me. Iza leđa nisam. Evo Ivan je rekao da si zagrlio Anitu. Eto. Nisam ja, Ivane, nisam, ajde za. Ja se ne kunem. Života mi nisam se. Sad si je zagrlio. Jesam, jo, rekao, što, lažeš, kako te nije stida, lažeš i ona se smije na to. Sad si je zagrlio ovdje. Nisam je zagrlio, nisam je zagrlio svega. O jeboga. Zanimaš me. Pitaj nju. Ne zanimaš. Ali onda lažeš ti. Ok, lažem ja. Pa eto lažeš. A eto lažeš. To ti izgovor tako za sve. Je, tako a dozvoljeno ovdje na garniturama da ležiš? To je ti izgovor za sve. Ali svi leže. Vreme mi se nije. I bježe da se nije. Može se dera dostra. Može se dostra dera. Aj molim te, ostavi me na miru, ovo je moje mjesto za sedenje, ja smijem ovdje da sedim kad ja hoću. Može sjeti ovdje kogod hoće. Nije tačno. Idi tamo, malo pisaći. Ostavi me na miru, idi sedi na svoje mjesto, gdje uvijek sediš. Sad će doći, Anit. Pa će o, brate, kakav smarač. Da se smara? Da. Jesmo završili sve? Završili smo. A puši, kurac. Hvala. Niko ne zna ko se to znao.